Da dam jedan mali update za onaj video gde sam rekao da sam donao odluku kad smo bili oci u Meksiku da na moje usta neće ući više ništa što nije zdravo, nema više alkohola, nema više brzih ugljenih hidrata koje nisam ni mnogo jeo i nema procesirane hrane. Ima tome 20 dana i ja sam sa 139, već sam na 128 kg. Kod mene to lako, velika mišićna masa i ubuckan sam bio. Tako da ću u nastavku ovog in vivo eksperimenta davati sve manje razloga ovim što hejtu. Vidi ga trener debeo, ko da ja stomakom treniram ljude, a ne sa svojom pameću, znanjem, iskustvom. Znači sa 139 na 128. In your face, hejteri. A što se tiče što sam neobrijan, imam virus. Raspadam se kao nameštaj od iverice. Teško je. 39 sam imao temperaturu, ne stignem, eno mi ga WC na kraju onog hodnika, ponekad i ne stignem baš na vreme. Ali ne mora ni sve da znate.